Upravo se očekuje da počne veseli čas u okviru trećeg dana Dečje nedelje. Pripremili ste nešto zaista neobično, da mališani mogu da se na jedan veoma aktivan način ili interaktivan način uključe u učenje ili spoznaju nekih osnova engleskog jezika, je li tako? Da. Čas će biti održan na interaktivnoj tabli, što je novina znači, za našu decu, a pretpostavljam i za decu koja su gosti. Biće tu i lutaka koje prate nastavu stranog jezika u mlađim razredima i zanimljivih igrica, tako. Zbog čega ste naslovili baš tako da bude veseli čas? Pa zbog toga što ja smatram da su svi časovi veseli što se tiče stranog jezika u mlađim razredima, jer se rade na malo drugačiji način nego časovi u starim razredima, kada su dobro deca drugačija, malo odraslija, zrelija. Tako da vidjet ćete kakav će biti čas. Da li je ovo možda neki pokušaj da se izbegne ili pobegne od onog okvira ozbiljnosti na času i strogoće neke? Da, to sam upravo htjela da kažem, da ja inače radim tako sa mlađim razredima, na neki zabavan način i kroz igru, ako možemo da kažem. Molim? I kroz igru na neki način. I kroz igru, da, i na različite načine, koji nije ono klasičan način usvajanja gradiva. Deci jako interesantno. Ovde sam mogao da primetim, recimo, da su oni tu pripremili bojanke, sveščice, olovke, to bele. Za sada, pošto je rad na interaktivnoj tabli, bit će im potrebna samo sveska i možda hemijska olovka, a ostalo će biti rađeno na tabli, pošto je prvi put sada predstavljamo tu tablu. Dobro, pored vas, ko je još učestvovao u pripremi ovog veselog časa? U pripremi tehnička podrška je koleginica Olivera Veselinović i učiteljica četvrtog razreda Dragana Madić, koja je koordinator za dečju nedelju godine.